Dobar dan. Dobar dan. Možeš još ili možeš? Može. Čekaj malo. Ovo se podigni se. Čekaj malo, ja ću. Ja ne znam. Drži. Daj. Jel dobro sad? Dobro. Kaži mi ti. Čekaj, samo da postavimo ovaj. Sasvim se. Čekaj, polako je. Ajde. Možeš ti, šefe, da mi ošišaš ove zolufe da mi budu podugački kao ispod uši tu? A ovu drugu po gore, iznad da mi bude gore. Ovdje mi napraviš jednu rupu po veliku, kaj gum tu tako neku. A ovamo ćeš skroz da mi obriješ ovu stranu. Kaj zajci da me pasi. Ali možeš ti to da... Pa ja to ne mogu. A prošli put si mogao, majmune, jedan!